za Nemanju Vidića, bez ljutnje bilo koga, to je negde moje mišljenje, gospodin Dragan Džajić uz njega savjetodavno. Kad jedan vrhunski sportista prestane da se bavi aktivno sportom, on postaje potencijalna opasnost onima koji u tom trenutku vode taj njegov sport, kojim je on igrao, ali tako, i jer je on prepoznatljiviji. Izađi za binom, reci šta misliš. E to je ono što ja zameram njemu, kao nekom koji je bio ratnik na terenu. Znači, ako je već ušao u takvu priču, u svo ono što je, ja to ono što mogu da pročitam, ali onda treba da izađe, baš zbog toga. Ti ne možeš da pobeđuješ ako nisi naučio da gubiš, tako da potpuno se slažem s ovim. Znači, nema povlačenja, okej, to je za njega jedno iskustvo, on treba da izvuče pouke, upravo ono što sam rekao, i suviše je rano ušao u taj neki drill, to je ipak jedan ozbiljan sistem koji traži ozbiljnu logistiku, ozbiljne konekcije, neke više interese, tako da ovo samo treba bude pouke. I slažem se u potpunosti da nije bilo u redu to što nije išao do kraja.